Dame i gospodo, evo nas u novoj komisiji. Naša štikla zakucala je na vaša vrata, definitivno. I Ženska TV modna komisija pred vama. Bliže nam se praznici, zato je sve više lamea, šljokica, svega onoga što onako odaje svetlost i sjaj. Biće zaista puno interesantnih tema, gostiju jako lepih, gostiju i divnih modnih priča, i ne samo modnih, nego i muzičkih. I zato ostanite uz Žensku TV. Evo nas u stalnoj ekipi, stalnoj postavi, a i malo izmenjenoj. Filip Maksimović, modni filozof. Da, evo tu sam. Filipa, filozofiraću danas. Danas si bio baš ono veseo ceo dan. Svadba, svadba. Kaže, joj, jao meni, stigli novosađani, stigli novosađani. E, dobro, pre nego što vam najavim novosađane i objasnimo zbog čega smo danas baš veseli, onako kao da smo na svadbi, samo još Petru Janoševiću da dam reč, stalnom članu naše modne komisije i glavnom uredniku Harper's Bazaara. Divno je što smo se opet okupili. Jel da, u ovako velikom broju? U velikom broju sa gostima iz Novog Sada. E, pa dobro. Tanja Banjanin i Mladen Milivojević Baron. Dobrodošli. Bolje vas našli. Dobro, hvala vam na pozivu. Dobrodošli. Kažite mi, je li u Novom Sadu već pada sneg? U Novom Sadu je već leto. U Novom Sadu je toplo danas, bilo lepo vreme. Padne prvi sneg. Šalim na stranu, kažite mi, ja uvek volim, kad Mladen je prvi put kod nas u modnoj komisiji. Prvi, ali ne i poslednji, hvala Bogu. Ne, nadam se, doći ćemo i sledeće nedelje. Već rekla Tanja, prelepo vam je ovde. Svake nedelje želimo da vas vidimo. Biće prilike da malo komentarišemo i Tanjin stil na koji ti utičeš. Je li ovo danas tvoja kreacija? Jeste, jeste. Jeste, ovo je Mladenova kreacija. Puno perija, tačno ste vidio dakle dolazi. Puno perija, puno svega. Perli, tako. Indijanci, ali na... Salaška varijanta, jeste. Ali izravnica. Dosta smo i mi isce, pa ništa odražava kao naš standard. Da, evo ja danas, Filipe, ja te molim da ja sama... Pa Snežana, znaš što ti si danas u takozvanom lame, taj štrikeraj u lameu, koji je više nego aktualan, pa još malo cepnut sa strane. On je pocepan. Pa sad je, znaš šta, sad je sezona... Ja sam danas pocepan. Sad je sezona zimnice i najviše, naše domaćice najviše vole da ostavljaju zimnicu cepane paprike. Ti si mnogo zakasnio, sad se već jede zimnica, a ne ostavljaju. Ali čekaj, ali ove koje su na modnoj sceni, one ne mogu da stignu. Ali da ne zaboravim da ja spomenem da su tu Mina i Ana, Ana Savić, sada Vasiljević, naša manekinka, i Mina koja brine o frizuri nas na Ženskoj TV, da smo uvek isfenirane. Kaži mi, Mina, hoćeš ti, Filipe, da skupneš do njih, da nam kaže Mina šta će da rade od frizure? Jo, Mina, kako si ti danas kockana, vidi Mina altera modu od Kloji do frizura, znači samo puca. Jana Vasiljević, naravno čuvena Ana Savić, jedna od najljepših, najzastupljenijih, da kažem i najpoznatijih manekinki. Mina, kaži mi, šta si pripremila danas, s obzirom da je Ana obučena u jedan ekskluzivni model od našeg predragog gosta, Mladena Milivojevića Barona. Ovo je njegov, da kažem, taj večernji styling, da kažem, look, izgled. Šta si spremila večeras za frizuru? Mi ćemo da radimo grčku punđu, koja je vrlo elegantna i može da se nosi i na dnevnom nivou, a uz ovako jednu elegantnu traku, ona će da vrlo da elegantan i dobar look. Evo, samo ću da prokomentarišem. Super je ovaj frizura, s obzirom da je poslednji Chanel Cruz, to je ona između kolekcija, upravo posvećena grčkim bogovima i cela kolekcija je inspirisana Grčkom. Pre neki dan je bila revija i u Aziji, u Šangaju, a pre toga je prikazana u Parizu. Uživajte, pa se vidimo posle kada završite. Njima će trebati relativno malo vremena. Molim režiju da nam pokažu kako će to Mina jednostavno da uradi. Ja sam jedno vreme i tekako volela da nosim te grčke punđe kad su se pre jedno dve godine možda pojavile. I baš su jednostavne. Ja ih obično nosim onako neobavezno. Sama uzmem smotan kosu i zakačim. A to je najvažnije da može svaka žena da sama to napravi za čas. Zato da ne treba, kad ne možeš da stigneš ideš kod frizera, napraviš sam. Važno je samo da je čista kosa. Sad će se frizeri baš obradovati što si rekao da je važno. Pa ne, ali... Ali ne može... Ne, ali zaista. Naravno da ne treba da ništa radi sama. Pa ne treba da radi sama, ali može nekada... Šminkera kod frizera da kupi garderobu. Ne, mi sve to volimo.
Evo, privreda se buni. Svi sve znaju. Mi navijamo za održivi razvoj. Mi za održivi razvoj. A evo, ovi privrednici što će da uvale svoje skupe usluge, šanse. Tako je, bukvalno. Da utrape. Samo trape. Ali kad utrapite, u što ide i trapist sir. Zadnji trap. Da. Evo, vidim ja da Mina radi neku elegantnu verziju grčke punđe, a posle ćemo malo da rešpunje. A ne, baš taj grčki tip izgleda, tako da smo taman sve spojili. Da, samo nema i grčki profil. Ali to nije ono što možeš sam da uradiš. Pa, sam... Ovo ne može, onda ovo što je rekao Mladen Milivojević, baron, samo kod frizera. Evo, ja upravo ustem. Mina, kaži mi, kako idu ovi detalji, šta se sve radi? A Mina, pomakne se malo, zaklonila. Sidi ka Filipu. Ili tamo dalje. Evo, ja ću stati ovako. Ili idi više, ne. Dogovorili smo se. Mina, kaži mi, koji je ovaj proces pravljenja grčke punđe? Stavi se traka. Podeli se kosa u dva dela i onda se uzme, ide se u krug oko trake, uvija se kosa od spoljnjeg dela ka unutra. Mina desno malo. Mina malo svoje desno. Bravo. A to je malo isto kao i neki boho, da kažem, momenat. To može da bude danas primenjeno. To je onako što se kaže neobavezno kao takozvano žito u kosi. Ne boja, nego po stilu. Jeste. Cool je totalno. Sviđa mi se. Ali ne da je cool, baš je fashion. Fashion, da. Skroz je fantastično. Naravno, radi fantastično i stvarno se trudi. Ana, kako je tebi sa tom frizurom? Kakav je tvoj odraz u ogledalu? Predivan. Zadovoljna si. Ja sam ovu frizuru nosila i privatno, tako da... Da, pa već može i da visi taj jedan prame napred ko voli. Ana je zadovoljna, pa uz ovakvu lepotu Ana može da nosi što god želi. Ana može samo se opusti i da uživa sa ovom frizurom. Kao u onoj reklami. Ana, inače, je jedna od naših najpoznatijih modela i čak i mama dve divne ćerkice, uspela je sve da postigne u svojoj karijeri. Tako da ćemo imati prilike vrlo skoro da je gledamo po gradu na raznim kampanjama. Ana, jesi ti... Evo, frizura gotova. Evo, da vidimo. Ajde, možemo da pustimo Anu da prošeta pistom. Sigurnim sam rukama ovde, tako da... Divno. Malo lako. Vidi, ovo je meni ko za mladu frizura, između ostalog, ali i za neki izlaz. A može za staru, da. Za večeru. Da, i sve devojke matore treba da se zatvore. Definitivno, pokreti su bili vrlo brzi. Znači, ovo je frizura koja se napravi za desetak... Ma, ovo je tri minuta bilo gotovo. Odlično. Mina, puno ti hvala. Pa se vidimo posle. Ana, izvoli prošetaj da vidimo koliko si glamurozna. Ana, možeš odmah da nam prikažeš. Dok Ana hoda, Mladene, kaži nam o ovom svom modelu, molim te. Ovo je fantastičan model iz naše prošle kolekcije. Mantil jeste, samo eto, donas sam, pošto je tudi nova godina, pa smo doneli nešto čipkama sa kristalima. Inače, ovaj mantil, ovaj model radimo u svim materijalima. I trikotažu, i jeans, i sve ostalo, ali... Da možeš ovo da kombinuješ na razne načine. Naravno. Ovo je sa kristala, recimo tako, bez kristala možda se kombinuje sa farmericama, sa belom, običnom majicom, atlet majicom, s nekim dobrim patikama i tako. Uopšte ne mora da bude u ovakvoj kombinaciji. A na što ovde da obratimo pažnju? Na Anu koja nas svojom lepotom opija ili model na kristala? Na ove kristale na strugu, pošto zahvaljujući njima je cena visoka tog mantila, tako da hvala. O Bože, ovo samo... Ne, prosto ističe strug. A to mogu da nose onda i visoke devojke ili samo niske? Jeste, i visoke i niske. A kaži mi, šta ćemo za šlep? Po potrebi produžimo i skratimo. Šlep, pa to, šlep je, ovo je za posebne prilike. Ko voli duži, da možemo ostaviti, ako voli kraći, mi skratimo to. Uvek može neki čičak da se zalepi i da ide za tobom ceo život. Ovo je, da. To je Tanja najbolje zna. Tanja, šta ti kažeš o tom čiču? Ali prosto ovaj mantil, ona je prezgodna i stvarno lepo stoji, ali on sakriva stvarno sve što treba da sakrije i ističe ono što... A može i da se raskopča ili ne? Može da se raskopča obavezno, sve zavisi koje doba dana. Od prilike do prilike. Slobodno. Dobro, a ispod ima... Ja ne mogu da ustajem, pošto će mi se ovaj stomak vidjeti. Hvala vam. Divan si. A Tanja, u šta bi ti ovo nosila? Upravo tako, uz neku usku malu haljenicu. Ja mislim da ne bi trebalo više od toga. Sad idi do kraja, molim te, pa nemo tako proširi to skroz kao paunica. Da vidimo to. Paunica. To.
Bravo. On može lepo da izgleda uz neki lep veš, recimo, u neko doba. Da, u neko doba večernika. Da, samo kao odeš, hladno ti je pa se prevrneš. Da, ono ako pirne. Ili kad dolaze gosti, a ti se sredila. Inače, stvarno da ovaj mantil, mislim da je 10 dana rađen. To je sve ručno našivano i ručno, čipka punjena i sve, tako da onako dosta vremena treba. Mladine, znamo da su tvoji modeli skupi, ne moraš. Hvala. Ne, meni se dopada što je ovaj mantil toliko gusto tkan da ako pirne, njoj ne bude hladno. Ništa, slobodno može da pirne. Ne potpiruje. Da, fantastično. Mi smo u Vojvodini dobro opravljeni u tom delu, dola ako pirne, to je sve popunjeno i nema problema. Dobro, super. Košava sa Dunava. Jeste. Divno. Mislim da je sad trenutak da zapevamo i da za pojas zadenemo. Hvala, Ani. A sada, da čujemo malo muzike i da vidimo malo kako se Tanja moda. Može. Sve se gubi, nestaje, sitne pažnje, malo reči, a meni to nedostaje, to je ono što, što me leči. Ja činim sve. Evo nas sa Tanjom Banjanin. Neke slike bajne, neke slike su se žalili što smo izabrali. Ne, predivne. Mi se nikad ne žalimo. Hvala što dovete ovog gosti ponižavate i malovažavate. Čekaj, nijednu tvoju iz kafane nismo našli. Ja napuštam demonstrativno ovu emisiju. Čekaj, Tanja veći crvenokosa, mada si i kao crnka ti meni bila. Nisam ja večno crvenokosa, ja tako ponekad ispadnem crvenokosa. Evo ga i mlade. Ali kod mene ništa nije večno. Pogotovo ne boja kose. Ne, ja volim da menjam do duše, idem i onako na neke svetlije varijante, ne baš kao ti, ali idem, leti, odem na tako nešto. Vidi kako smo divne fotografije, sve smo izabrali to. Ovo su tvoje deca, Tanja. Ovo su moje deca. Naravno, Lučića. Super. Koliko su sada dečica velika? Dečica 18 godina. To su baš dečica. Ne poranjela. I 9. Pa dobro, da. Dobro, on je dečica, a ona je sad već stvarno velika. Devojka, da. I kako sad tinejdžerski dan, i s obzirom da Snežana isto ima čerku koja je u pubertetu? Pa vidi, ja ne znam, Staša je, ja bolje da ćutim. Jako je dobra. Ja mislim, šta god kažem, sutra se okrene. Stvarno je dobra, ja s njom nemam ništa. Ono, dete vodi svoj život, dolazi, odlazi iz škole, uči, odlično je, bukvalno ove. Ali zato imam utisak, ovaj mlađi će nadoknaditi sve što ona... Da li je mladen već počeo da radi stajlinge? Staši, je li već uvukao u moru? Tu i tamo za pojedine prilike, da. Staša već maturirala ili će sad? Sad je četvrti srednje, da. Znači, zna se ko će da šije. Šta šiješ specijalno? Pa srednje je sad za rođendan, da. Za rođendan je srednje. Ona je vrlo jednostavno svedena, onako, i dobro dete. Mislim, majka je tako da pravi problem u toj porodici. Da, znači nije povukla. Ona je zadužena, da. Znači povukla je na ona 2,5 muškarca, jel? Na 2,5. To se šalimo, 2,5 muškarca, pošto evo vi objasnite. Mladena, ti kao Tanja najbliži drug. Opet obrakuju, pa znači opet nešto da iseku. Repa ću da je imala 2,5 braka, tako da ćemo 2,5 muškarca. Nećemo ništa. Ovo je modna priča, ovo nije tabloidna. Nema veze, oni to izvade iz bilo koje priče, izvade glupost, jednu reč i naprave Ali imate najveće veze u tabloidnim magazinima, nemoj da se sekiraš. Ja imam iz Novog Sada. Protumači mi ovu rečenicu. Mladen ima dobre veze s porodicom Čobana. Zbog Čobana? Da, ali mi nismo, Čoban i ja ne korespondiramo na tom nivou. A vi idete u više smere. Nismo tabloidni. Kao tvoja jakna, to je kosmos, tu su sve planete. Ne, ali stvarno što se toga tiče, nas dvoje se bukvalno ne dotaknemo. Često mi ljudi kažu, što ti ne iskoristiš naš neka intervju u nas? Prosto nije interesantna bi bila naslovna tabloida. Ne bi se prodao broj. Tanja ćeš ti... Ne, jednostavno čekam da neko dođe i ono kao, ajde, molim te da daš. Možeš da skineš bolje. Ja ću samo da te pitam upravo, fotografije smo podvukli bukvalno sa jednom od najlepših ljubavnih pesama koje je ikada otpevana, to si upravo ti otpevala. Koliko je ta pesma tebi donela, da kažem, popularnosti, ali ne sad u smislu kao ti si popular, ne možeš da ideš po ulici, nego prosto, ja bih rekao da je ta pesma zaživela da ne postoji niko ko ne zna tu pesmu. Jeste.
To mi je 20 godina, nju je vreme da, mislim, 20 godina definitivno nije malo. Ali još nemaš spot za tu pesmu. Pa zato što se to tada toliko vrtelo, taj festivalski snimak, i onda nam je bila, naravno, glupa logika, što bi sad trošili pare na to ako se već vrti kroz festival, ajde bolje da uložimo nešto drugo. Mislim, bez veze. Da, dobro, ima vremena remake neki. Da napriš neki remake. Filipe, da ne zaboravimo sa nama i Miss Srbije. Naravno, Miss Srbije, ja upravo čekam Ivana Trišić. Jedna od najlepših devojaka koje Srbija ima, a da kažemo sada i zvanično najlepša. Ivana, dobro veče. Naravno, evo smo ovde, se kadriramo. Čekaj da idemo kola nas kamera. Stanite tamo gde sam ja bila. Evo, ovde možemo da stanemo, da uzmemo taj kadar. Kaži mi, Ivana, takođe ti nosiš model od našeg predragog gosta Mladena. Kaži mi... Divno. Kako ti je u to radim? Fenomenalno se osjećam, stvarno. Pa kako bi je bilo? Da. Kaži mi, ono što smo mogli da vidimo, Mladen vas je takođe oblačio za finale na kome si ti učestvovala. Imali ste jedan deo gde je Mladen Milivojević upravo radio ove kreacije. Za prvi izlazak tema je bila Olja Ivanjicki, tako da je on na svaku kreaciju dodao neki znak kao jabučica neka. Bilo je jako simpatično, a moja ona kreacija, moram da kažem da je bilo fenomenalno. Ja sam bila pripremama dve nedelje sa devojkama. Dve nedelje je bio u Porto Karasu sa nama. U Grčkoj. Da, i divno smo se družili. Kaži mi, koliko si ti sad, da kažem, koliko ti se život promenio od kako si postala mis, s obzirom pretpostavljam da nešto studiraš, da se tvoj život sad prepostavljam izmenio, što se kaže, totalno ideš u nekom drugom putanjom nego kojom si planirala. Tako je. Pa promenio se dosta, imam dosta obaveza. Svakog dana sam na nekim snimanjima, fotoshootinzima, a što se tiče prava, odnosno mog fakulteta, pa morat će malo da sačeka fakultet dok ne završim ove obaveze, a sledeće godine učestvujem na Miss World. Da, gde će se održati? Najverovatnije u Vašingtonu. Wow, ideš u Ameriku. Da. Znači pravo u Ameriku, pravo mora da miruje, a ti ideš u stvari pravo u Ameriku. Da. Preslatka si, svaka ti čast. Možeš takođe da nam prošeteš malo, da nam pokažeš taj model, da mi vidimo malo kako to na tebi izgleda. Wow, fantastično. Percera. E sad, ja volim što je Ivana sada sa ravnom kosom, to smo namerno tako, da pošto od kad je proglašena za mis uvek ima uvijenu, ali meni je nekako mladalački je ovako. I evo, sada će Bojana Dereta, naša šminkerka da izvrši korekciju šminke. Mladine, kaži nam samo još kakav je ovaj model koji vidim, ali to je iz iste kolekcije, iz ove koje je nosila Jana. Kako je ovo haljino u pitanju? Što si ovde koristio od materijala? To je čipka, postalo cvile, kristali i resa. Ali na šta je dobro? Što smo svi prepoznali da je iz iste kolekcije. Kod nas dizajneri obično ne prave jednu liniju u kolekciji, nego nekada se sve pomeša. Pa zato ti si pametni, ja ne kao ja, pošto pravim jedno. To je tako zvano modno gubljenje. I oni mogu da prodaju sve, a onda teško ćeš da se odlučiš za koji model. I onda obično iz te kolekcije da su svi slični modeli, gde tematski isto, onda... je malo teže prodati. Ne sekiram se ja za tebe. Dobro, u redu, hvala ti. Evo, ja ću samo malo kratko pitam Bojanu. Bojana Dereta, naša šminkerka, će danas naravno da nam prikaže na našoj gošći Ivani Trišić, zvaničnoj Miss Srbije. Bojana, šta ćeš uraditi od šminke? Pa, jedan večerni look, pošto je haljina ovako vrlo glamurozna i za večernji izlazak ili za večernji neki događaj, pa bi onda pojačala i taj make-up da bude onako u skladu sa tim stylingom. Sada je sezona slava i svetkovina i uopšte raznih proslava. Tako je, ali dobro, ja baš ovu haljinu ne bi preporučila za slavu. To da ne. Što kad ide kod njegove mame? Zavisi gde se ide, kad dođe kod moje mame može. Dobro, može, što da ne. Nisam ni mislio, ali evo kad ide kod njegove mame, onda može. Onda može, tako je. Kad ide da upozna buduću svekrvu. Obavezno. Na primer, može, što da ne. Može da bude upozna i buduću svekrvu, ideš kod njegove mame. Tako je. Ostavljamo te da našminkaš našu divnu gošću i onda ćemo posle da vidimo do kraja kako to izgleda. Dobro, Tanja, nosiš li ti neki put ovo ovako, kad te mladen, jel te ubedi nekad mladen da se tako središ na spot? Pa ne, u principu baš ovako, ovaj model me ne ubeđuje zato što zna da nema svrhe ni da počinje. Ali on jako, nas dvoje nismo slučajno 20 godina da sarađujemo. Meni se sviđa kod mladena zato što me pre svega prihvata takvu kakva sam. Neće da mi naturi nešto što je ono na silu Boga, da je meni neprijatno. Druga stvar, ja volim, mladen se igra. Mladen x puta mu se desi da od jednog modela na meni stvori drugi model. Tipa, ako je veliki izrez
za moje neke kriterijume nepristojno veliki izraz. On tu odmah nađe rešenje, mašnica veže ovako, onako, upa, u tom ispada i leđa još lepše. Tako da, Mladen je strašno talentovan i zbog toga ima... Posto me naučio da ima kompromise i da na licu mesta improvizuje. Ali to je jako velik talent koji mu dozvoljava da se igra na licu mesta stvara. On bukvalno meni stvori nešto drugo. Ali mi znamo, znači, posjeduješ par fantastičnih nogu koje ne pokazuješ tako često. Mislim, nema da pomisli da ja samo igram sa tim glupostima. Ne, naravno. Ne, ja sad pričam o nekim... Ja sa nekim drugim stvarima igram, da. Ali odlično je da prilagodiš sve potrebama tvoje klijente. Ima dizajnera, prijatelja moj kolega koji ne odustaju. Ja ipak mislim kad se kreira bilo šta, treba imati dozu igre. Sečamo rukav, sečamo glavu, sečamo... U tom kontekstu sam rekla. Šta si mi ti ono pitao? Šta sam te pitao? Ja kažem da ti kriješ par nogu, da. Misliš šta sam te pitao, a zna pitanje. Čovjek sad to, jao, to je foru meni da prode. Pa dobro, noge pokazujem, nije da ih... Pa kažem, ali ne tako često. Da li Mladen kreira nekakve haljine u kojima ti pokazuješ noge? Sem ove sa šlicem. Ima u spota, pa bude spodbić. A to je taj. Sam ja to sad slučajno otkrila. Čekaj, ovo isto kad ideš kod njegove mame na upoznavanje. Ovo što kaže stažno. Ovo kad obavi depilaciju, onda je slabo. Inače je u pantalonama. Ili se ova haljina zapravo. Ne leti, leti, ja baš često nosim ove, čak i mini. Za novu godinu kad kreneš na Tajland i u toplije krajeve, samo tako te ponesiš. Evo vidiš, kaže... A znaš što je, šta sam ja primetila, što je kod mene možda malo apsurdno? Leti sam primetila, tačnije ja ne skidam, malte ne, Texas mini suknju, onda ovo ostalo sve samo menjam. Da, u stvari, kada sam u normalnom životu, casual, sam otkrivenija nego kad imam nastup. Onda sve nešto kao vodim računa, ne vodim računa, nego kao sve nešto, ajde ovdje da ne pretaram, ovdje da ne pretaram. Da ti neko ne priđe slučajno, jel? Ne, ne bolje. Da me neko ne priđe. Znači, tvoja nova pesma, ona čuvena pesma koja postoji pa malo dopravljena, mini suknja u modu se vraća. E, ajde da pustimo malo i da pričamo kako je Baron u duh Olje Ivanjicki sredio naše predstavnice izbora za Mis Srbije, ovog poslednjih održanog pre otprilike meseci i po dana. Kaži mi, kako je tebe Olja Ivanjicki, Mladene, inspirisala? Da, Vesna pozvala, pitala da li sam zainteresan, da li hoću i kako vidim taj prvi izlazak devojaka i koja je tema. Ja sam, pošto sam poznavao i Olju i dosta njenih radova, ja sam negde uzeo jabuku kao motiv iz njenih slika i vodio se jabukom. Tako da sam to da bude cijela kolekcija čista, bela, jednostavna, elegantna, kako je trebala zapravo da bude za taj izlaz. I ubacio sam jabuku kao detalj. Da. Što je svojim... Nekom na glavu, nekom na srce, nekom na kuk, nekom u ruku i tako. Ovo može u New York odmah. Jabuka je jedan zatvoren, završen kruk. Jeste, i ona njena slika sa... Da, jeste. E, to je tako zapravo počela revija. Evo ovdje vidimo i mornarsku kapicu, malu... Jeste, to sam malo ubacio, malo našeg podneblja i panonskog mornara. Uvijek provuče malo te elemente. Pletenu korpu jedna, mislica nosi također sve elemente. Evo je Maja, ona nam je bila u prošloj Mis Vojvodine, prelepa. Moram da kažem da Ivana Trišić je baš imala ozbiljnu konkurenciju. Ovoga puta su možda i najlepše devojke od kada ja pratim izbor za Mis. Zaista onako svih 15 navistinja. U stvari kao tema kao da su u nekom brodu, je li tako? Kao neki brod. To je bilo za velikim stolom da zapravo sve sede. Aha, ipak je sto. Sada što me asocira kao da su na palubi broda. Da. Dobro, Mladene, u momentu dok naši gledalci ovo gledaju, ti ćeš već imati, već će se desiti i tvoja modna revija u Novom Sadu. Jeste, 25. U okviru Srbija Fashion Week. U 20 časova sve vas pozivam, dođite, budete moji gosti. Vrlo rado. Dobro. Znači, u okviru Srbija Fashion Weeka najnovija kolekcija. Jeste, najnovija kolekcija. Je li to sad nešto svečano, prigodno ili je... 20. u Skupštini Republike Srbije izlažimo po jedan model, inspiracija Uroš Predić, njegove slike. Ja sam izabrao jednu sliku, pa smo tematski radili, par dizajnera, a ovo je uvek aktualna tema Vojvodina. Prošle godine sam dobio nagradu, pretprošle godine nagradu, nadamo se i ove godine. Samo nekako te novčane nagrade uvek na neke predstavljice. A reci mi, da li si radio za proleće leto 2018? Jeste, proleće leto 2018. Kaži mi samo, inspirisan s Jurošem Predićem, to je čuvena izložba koja je u Matici Srpskoj, tamo one predivne slike koje postoje. Jedna slika, to ćete vidjeti, da, 22. je u... Pa dobro, ženska televizija uvijek tu da to proprati. Bićemo na licu mesta. Naravno. E, dobro. Divno, fantastična atmosfera, predivno je bilo na Mis. Dobro, ajde da vidimo kako nam se Ivana sredila u glamuroznom fazonu. Upravo. Šta je Bojana radila. Ivana, šta je, da kažemo, kako se tebi dopada ono što vidiš, da kažem, tvoj odraz u ogledalu? Jako mi se dopada. Ona mi je malo pojačala šminku, taman u skladu sa Baronovom kombinacijom. Stvarno, sve je savršeno. Kaži mi, ti šta ste napravile sada, Bojana, kako je ovo, znači kako smo išli, što smo rekli, od
večeri ka, to jest od dana ka večeri? Pratila sam tonove haljine, znači nešto sam počela u nekoj ljubičastom istom tonu oči i naravno te neke tonove na usne, da pojačamo usne, da dobiju i one pečat na ovaj kompletan styling. A kaži mi šta si sve koristila od šminke, u smislu šta si koristila, eyeliner, četkicu? Eyeliner, senke sa sjajem, to je sa sedefom i naravno highlighter na obraz, bez highlightera nikako. Čekaj, šta je dobro za selfovanje, da su shiny senke, jel? Idemo direktno u ogledalo. Evo nas. To je to selfiranje. Vi se selfujete, a Filipe, ćemo da gledamo još... Evo, mi ćemo odmah da gledamo, evo, mi smo se surfirali. Još malo muzike da svira. Da, hoćemo, kako da nećemo, sada opet Tanja Banjanin. Nadam se da će ti se ovo sada dopasti, što smo izabrali. Vrlo je bitno da kažemo gledalcima da mi Tanji nismo rekli što smo izabrali, ni od fotografija, ni od spotova. Tanja, je li ovo Mladenov styling? Kad je to snimano? A kad je to snimano? Ja sad hoću baš da pitam. To je 2000, na primer, 11. To smo širi najlonski mantil i rukavice PVC crne u Novom Sadu. To je Novi Sad, da. Ova ulica, kako se zove? Laza Telečkog. Da, lepo ti stoji ta tamna kosa i šiške. Treba ponekad promeniti. Delo je mlađe, jesu. Pa promenim. Pa i bili smo mlađi 2011. Pa 23 vek, botoksa, kida, urona, možda izlaš mlađe, nego pre 15 godina. Ja sad izgledam mlađa. Fenomenalno, a prirodno, ništa nisi radio. Hvala, ljubavi. Dobro, pričajte mi onda šta, kako to, šta, je li bilo nekih zgoda, nezgoda? Aha, vezano za taj spot? Pa uopšte sa tim tvojim stylinzima. Sa stylinzima? Uvijek su zgode, nikada nije bilo. Nas dvoje se dogovorimo, što je potpuno nevjerovatno, jer dosta se razlikuje, bar na izgled, i pristup modi nam se razlikuje. Ovo ja sam onako relaksiranija. I nije zainteresovana za to. Da, ali ti rekao. Zato ne živi od toga. Nas dvoje se dogovorimo u dve reči. A ti ćerka uzima garderobu. Pa ja njoj. Ona njoj. O, mesto tojfa. Stvarno? Pa zato što mi je ona prioritet, uglavnom njoj. Kupujem i onda kad meni je frka, onda ja od nje uzmem. U odnosu, mi smo namerno izabrali ove dve tvoje stare koje su stvarno ušle onako u uši svima, svi ih znamo, ali ti u odnosu na tvoje kolege i koleginice ne objavljaš tako često singlove? Ne tako često, nego ih objavljam retko, da se ne lažem. A kad objaviš, onda to uđe u istoriju, što se kaže. Pa da, hvala ti. Pa ne ostane tako. Pa ne znam, ja to malo ad hoc, znaš, i čekam da se sticaj okolnosti sklopi i s mojim glavom i s mojim životom i materijalno i kako god i... A dok se to sve sklopi, onda... I dok se to sve sklopi, treba u ovom slučaju vremena, ali u principu pristup je uvek taj da hoću najbolje što mislim mogu. Ali ti se ne baviš samo muzikom, ti si diplomirani pravnik i... Pa to je, u stvari, tu je... To je isto važno. Tu je u stvari krenula moja karijera, bar ovako medijski da ide i produkcijski. Da ide negde, ajde da kažemo, nadole. Ja radim u vladi, da, u pokrajinskom sekretarijatu za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Pomoćnik sam sekretara za kulturu i tu mi u stvari odlazi gro vremena. To je bitno. Tu je u stvari, ne krećem se dovoljno među ljudima, si se ja mi znate kakav je ovaj posao. Što znači da moraš ipak imati neki imidž službenice za preko dana ili uspevaš da izgledaš onako funky, fancy? Ne, na onom poslu sam... Korporativno, formalno. Mladen također radi te formalne stylinge. Što meni, on to inače radi, ali ne u mom slučaju, zato što sam ja malo tako, nisam baš, nemam ozbiljan pristup dovoljno toj problematici, ali nije mi to problem. Super. Sad ćemo malo da idemo u inostrani svet mode. Imate pravo slobodno i vi da komentarišete. Filip ima reč. Šta si nam za danas pripremio? Pa za danas smo pripremili, s obzirom da nam je Tanja jedna od najpoznatijih naših pevačica i muzičarka, spremili smo upravo čuvenu reviju Stelle McCartney, čerke još čuvenijeg Paula McCartneya, nekadašnjeg člana najpoznatije grupe na svetu, Beatlesi. I evo ovo što gledamo je upravo njena poslednja prezentacija
Stella McCartney je jedna od najpoznatijih dizajnerki na svetu. Ti mogla bi tako da idem da radim. Evo, pa zbog toga smo i stavili... A da nije suknja malo kratka? Jeste, jeste. Pa mislim da ti je kratka. Dobro, ali mladen je tu uvek porob, može pa naravno. Bar to se reši, da. Evo, vidi ovo za kancelariju, za posao, sve može. Ali ja mislim da to nije garderoba koja je korporativna. Ona je vrlo fancy, vrlo fashion za neki posao u marketinškoj agenciji, a ne za vladu. A dobro, nešto kad se prekombinuje, možda može. Malo se to prilagodi, malo neki detalj. Detalj može, negde, tako negde, rolka, da. Stella McCartney, inače da kažemo, najpoznatija u širokim narodnim masama po njenim čuvenim torbama koje imaju stranice od lanaca. Prosto to je ono što se kaže najviše zaživelo. Evo sad novog modela torbi. Ali šta je bitno reći da uvek koristi eko kožu. Da, upravo. Nikada, on je veliki protivnik. Isto, kao i Paul McCartney, njen otac i njegova supruga. Pa i obuća njena je od eko kože kao i galanterija. Evo čuvena štepana jakna koja je jako popularna. Inače, kraljica Elizabeta nosi takve jakne, taj stil sa maramom, taj model. Da, ja sam baš htela da kažem. Taj model je baš posvećen bio, inspiracija je bila kraljica, jer se ona tako oblači kad idu u ovaj njihov čuvenu vikendicu u Balmoralu. To je baš divna jedna vikendica od na hiljade kvadrata zamak u Škotskoj. Pa uz kraljicu ide. Pa normalno, tako je. I ovde je inspiracija, kao što možete da vidite, u printu su bili konji. I jako naglašene kragne, jedan vrlo specifičan. Stella McCartney ima jako, jako izražen stil. Uvek je sve nekako drugačije, oversize, kombinuje trenerke, patike, kapute, velike bluze. Uvek je specifično i revije se u 99% prikazuju, s obzirom da ona iz Londona, prikazuju u Parizu na Parijskom Fashion Weeku. Tako da... Pa, mislim, Stella McCartney je jedan od najprodavanijih kreatora i inspiracija mnogim mladim dizajnerima. Da. Evo, možemo upravo da vidimo, to su uvek, naravno, boje camel hair, znači čuvena boja meda, kamilje dlake, brown, crna, tamno-zelena, to su otprilike neke boje koje ona koristi. Evo što možete da vidite, kose su ravne na ovoj reviji, vrlo specifično i drugačije. Onako, baš u stilu Stella McCartney. Evo, patike. Mladene, kako tebi je ovo sve? Odlično, fenomenalno. Si fan Stella? Eko koža, mantil. Zbog toga što su oversize i mantili i jakne i onako deluje dobro, skroz fashion. Da, ne znam koliko će taj oversize ovde da se primi na tržištu. Pa evo, ja sam ga pripremio nešto i za ovu godinu, odnosno za sledeću godinu. Prosto se čovjek dobro osjeća u takvim stvarima. Ali je vrlo bitno, ljudi proglase stvar koja im je velika, jer ne mogu da kupe svoj broj za oversize. Vrlo je bitno da se zna, i to se vidi, vrlo je bitno da se zna šta je kroj oversize-a. A ne šta ti je veliko starijeg brata sestre. Da, upravo. Ali dobro, za one koji nemaju, možemo da prežmurimo ako moraju da nose deca od starijeg. A onda bar tek ne lažu ako već nemaju. Mi danas da iznenadimo naše dragi gledalci i da imamo čak dve revije, Stella McCartney, koju upravo gledamo, koja će se završiti sada, a drugu ćemo ostati kao iznenađenje. A sa nama su i Teja Despotović i Stefan Prstojević, manekeni, vrlo poznati i priznati, koji će nam prikazati čije modele, mladene. Čije, ako ne naša, da, pošto smo već došli ovde, pa da se lepo izreklamiramo, da nismo džabe prevalili ovoliki put. Čekaj, nemoj dva puta da kažeš, poslaćemo ti fakturu. Ovo su isto prošlogodišnja kolekcija, prvi deo kolekcije. Ja sam recimo tu haljinu tako lepo nosila. I ovo sam jedan zapravo neka od najprodavanijih modela. Ovo je kompleto, jedno delo koje može da ide sa elegantnom košuljom, kravatom, može da idu pantalone samo sa nekom majicom. I može ovaj stanin, da. Stefane, molim te, otvori samo malo da kamera snimi taj sako tvoj. Izađite napred malo slobodno. Da, postava i leđa, prosto da se postavljena da to je svila i pepito materijal koji je vrlo prijatan. Ali vrlo je pamučni, interesantni materijal. Ali gledaj, neočekivano je stylingovano sa dugom majicom i u bajkerskim čizmama. Znači upravo ono da nije klasika. Ali kažem, može biti i recimo klasično delo. Naravno. Ko se ne ustudi, ko ne ume da ponese ovo. Šta bi onda ispod bi obukao košulju, jel? Da. Pa košulju, kravatu i cipele neke. Klasične cipele i to je to. I koristio si čuveni pied de poule materijal koji Dior... Christian Dior je koristio, ovo je prosto ga proslavilo, ovo je naj, ono što se kaže, popularniji materijal. Mene neće toliko proslaviti, ali fino se prodavalo, možemo se hvaliti. Stefan, možeš da se priključiš pored te. Da. Teja preslatka, prezgodna. A imamo još dva iznenađenja, da vidimo sada da se upotpuni kolekcija. Čekaj, još samo da malo snimimo
Ono o čemu smo malo čas pričali. Upravo. Znači kako Stefan izgleda u ovom neformalnom modelu, koje bi dole sad bilo sa nekim cipelama, ono klasičnim muškim i košuljom, jel? Čak bez prsluka, pošto je prsluk kombinacija svile i somota, ta kragna, ona može isto bez, naravno, košulja, kravata. Stefan može da skine sako ako hoće da nam pokaže da vidimo prsluk ispod, naravno, i tu fantastičnu postavu. Dobro, novosađenke... I novosađeni jesu skloni malo da eksperimentišu ili više vole... Recimo, ova kombinacija bez tog pojasa čipkanog s tim cvećem možda bude kao poslovna sa nekim sako jednobojani. Ili kardigan. Ili kardigan. Dole, naprijed, neka salonka, cipela. Jesu, to može biti skroz poslovna kombinacija. Da, sad su džemperi vrlo in. I sad zovemo Anu Vasiljević, naravno, i našu dragu mis Srbije, Ivanu Trišić, da nam se priključe i da napravimo jednu divnu kompoziciju, da ih vidimo svo četvoro, kako to u stvari Mladen Maron radi. Wow! Mladene, pa ovo je sve top do topa ovde. Malo za posao, malo za specijalne prilike. Jeste. Da li će Stefan moći da se snađe sa njih tri? Oće on znati sa njima da se snađe u ovim modelima? U ovoj toaleti sigurno hoće. Jer tu nema puno da se filozofira. Sve je vrlo jednostavno. Ugume i na cipzar. Pa ženska televizija se uvek trudi, naravno, i modna komisija da uvek ima najbolje modele. Ovo su četvoro najpopularnijih modela trenutno u gradu, a i šire. Hvala stvarno za modele. Hvala što ste došli. Ušli su bez probe, video si odmah su ušli u modele. A to su top modeli, pa to je to. Tako da su, a ovo su sve revijski modeli. Naravno, pa i ovo su revijski modeli, mislim. Tako da se poklopilo, odlično. Puno vam hvala, presatki ste. Predivni ste, divno. Hvala što ste uložili našu emisiju. Upravo. Hvala. E, a sada imamo još iznenađenja za vas, a to je naš modni žiri. Mi ćemo komentarisati kako su se obukli bogati i slavni. Petre, mislim da ćeš ti znati... Što nije uopšte bogatima i slavnima teško. Izabrali smo za ovu nedelju dodelu nagrada Harper's Bazaara Velike Britanije, Ujedinjenog Kraljevstva, čuvena manifestacija u Claridge's u Londonu koja se održava svake godine i to je izbor Woman of the Year. Naravno, to je UK, to je London, tu se pojavljaju top osobe. Evo je Victoria Beckham. Ona je proglašena i za dizajnerku godine, je li tako, Filipe, po izboru Harper's Bazaara UK? Da, Victoria Beckham u svom modelu, a evo današnja emisija je upravo u stilu engleske, s obzirom smo imali Stella McCartney. Mladene, ti ćeš pretpostavljamo u budućnosti takođe sa Tanjom nastupiti u Londonu. Naravno, idemo se zajedno, naravno. Ne Stella, ovo je Victoria, izvini, ovo je Victoria Beckham. Da. A kako ti se sviđa njen stil? Ona inače, kao što svi znamo, kreira. Da. Ima svoje modne linije. Ja sam ne znam da li je ovo bila dnevna ili večernja. Ovo je bilo večer. Što jeste malo čudno. Victoria Beckham izabrala neku kombinaciju koja bi mogla bude dnevna. Ali to je sve satin svila i to je vrlo shiny. To nije za dan. Mislim, u Londonu dra pantalonama ne može da se ide satinski. Ta manifestacija je vrlo oficijalna. Prestižna, pogotovo u godini kada Harper's Bazaar slavi 150 godina u celom svetu. Naravno, američki Harper's Bazaar slavi 150 godina. Izvini, ja moram da te prekinem, ali ti nisi mogao da odeš na tu manifestaciju kao urednik Harper's Bazaara Srbije, jer si morao da snimaš modnu komisiju. Između ostalog, da. Bila je koleginica iz Rusije. Branila je boje i Harper's Bazaara Srbije. Ali nekako se naređalo da sam ove godine dosta putovao, kao i svake godine, što mnogi kažu. I mislim da je zaista divno kada dođemo do nekih snimaka ili fotografija kao što su ove. Prvo, Hotel Claridge's u Londonu je jedno od top mesta. Evo kako je Jodie Foster izgledala dok nam ti to ispričaš. Pa u čuvenom Claridge's hotelu je snimljen čuveni spot Duran Duran, Girl Panic. A Jodie Foster je jedna od lica naslovnice poslednje Harper's Bazaara UK. Oni su imali pet različitih naslovnica. Jednostavan je stil, da, ali vidiš, ona nije se mnogo podmlađivala. To je meni zanimljivo. I dalje izgleda onako kao, znaš, liči na sebe. Ali Jodie Foster je uvek ona, zar ne? Da. I to je dobro. I ovo je to, to je to. Nema to. Kako se ovo tebi sviđa, Mladene? Jednostavno svedeno, to je prosto... Svaki dizajnerski radi delo
ja ne volim da komentariš, jer to je prosto... Dobro je da nešto ona išla sama birala, kupila, ovo je prosto... Ja mislim da ovo Armani Privé, zato što ona obično i Kate Winslet pored nje, ona obično nose najviše za taj crveni tepih, kada malo kao ljudi iz mode pogledate, Armani se najviše nosi na crvenom tepihu, od svih kreatora... Zato što je tako jednostavan i dobro skrojen. Znaš, u suštini je uputstvo kad idete na specijalne prilike, ok, kod nas nema tako mnogo crvenih tepiha za običan svet. Ali ja bih se uvek odlučila za nešto jednostavnije, jer manje je više. Jer što vi više kitite... Ali znaš šta, uvek je dobro jedan komad. Kada ne znaš da se igraš, uzmeš jedan komad. To je haljina. Dobar nakit, lepa frizura, evo ovu koju smo pokazali, grčka boginja. Divota je. Ali ti kažem, i muško odelo je isto dobar izbor. Mislim, žensko odelo, ali ala muško. Smoking. To je jednostavan izbor kad ne znate, a uvek ćete zablistati. Izgledat ćete tako ženstveno, iako to nije pripremljeno. Ali to isto je jako bitno, to je ono što Snežana upravo kaže, da kada dame malo preteraju, tu se isto materijali neki dosta ne slažu. Onda, na primer, šljokice na nešto, onda hoće da čupkaju, da vuku, krzno, torbe. To mora strašno da se vodi računa. Upravo ovo što kaže Snežana, jednostavnost. Što se kaže, manje je više. Idemo dalje sa našim modnim življenjem. Ali da li ste primetili da se Kate Winslet malo ugojila? Malo više. Dobro, i kroj malo vizualno širi, ali je... Ona upravo nosi, ja mislim, Armani. Kate Winslet je u Armaniju. Meni se ovo sviđa. Divno, jeste. Da, lepo je stoji. Mada je malo slikana nezgodno i mnogo blizu pa od ozgo, pa to deformiše. Ja ne zna nekad na fotkama da ispadne kabastije nego što bi... Ona jeste onako malo taj tip Venere. Što bi se rekao jača. Jeste. Periodično. Ona jeste jača, ali joj dobro stoji. Ali je super. Idemo dalje. Da, ovde vidimo Victoria Beckham, Kate Winslet i... Ko nam je ovo treći? Je li ovo Kerry? Kerry Milligan. Kerry Milligan, da. Dobro. Ok, to smo videli. Dakle, evo, potpuno različiti stajlinzi za jednu ovakvu priredbu. I evo vidiš, izvini što te prekidam, kako smo se zbunili malo, da li je Victoria Beckham bila obučena za dan ili večer. Ali to je taj twist. Recimo, dopustila je sebi. Nije black tie bio dress code na toj manifestaciji, da je zahtevao dugu haljinu ili smoking ili frak i tako dalje. Jednostavno, elegantno. A elegant je to. Ali je i rizik tako kad malo izađeš iz očekivanog... Ali misliš da Victoria Beckham može sebi to da dopusti? Apsolutno. Mislim, ono može sebi da dopusti šta hoće da smije. Pričamo ove generalno, da. Kada bi nas petoro sada odišli... Evo je Kerry Milligan. A pogledaj, ovo ne liči na večernju kombinaciju. Ne. Meni da izvinite, ovde nešto nikome nije nešto oduševio. Iskreno da bude. I bela torba, i bela put, i bela kosa, plava. I primetit ćete da to je tako frizure kao oprala sam kosu. Da, nije mi ništa dobro. Nisam se potrudila, to je sad vrlo in. Pogledajte čuvenog pevača Sam Smitha, koliko on pored nje bio na prethodnoj fotografiji, koliko on smršao. To je onaj čuveni pevač koji je pobedio u X Faktoru, koji je bio bucko, a... Ali ima jedna stvar, u Engleskoj je interpretacija eleganta malo drugačija nego u Americi. U Americi se nikad neće desiti da neki top star dođe tako neobavezno elegantno. To je uvek black tie i kad nije black tie. Ovo je neko opuštenje varijanta, bilo se tako i djelovalo. Nas petoro sad kad bi ovako otišli iz studijskog stajlika... Evo ga Sam Smith. Evo ga, upravo. Zeleni blesni. Da, zeleno delo i da. Kako se ovo tebi sviđa, mladene? Neobičan izbor košulje, jel da? Jest, da. Interesantno. Meni se to sviđa. Ali prosto nekako mi da. Malo mi spava sve, ali... Pa malo je veliko. Ovo mi je dobro, da. Malo mi je nije mu oversize, malo mi je veliko. Sa njom je dobro. Ona ga je otvorila u struku. Jest, ona ga otvara. Svidio mi se ovaj detalj kao da si ga ti... Da, da, pa to, kao paru, kao par funkcioniš. Lepa je boja odjela, ja volim tu zelenu. Da, i meni se svidio ovaj cvetić nekako... Viš kad je malo se približila... Podseća me na tebe, mladene, s ovim cvetićem. Jest. Mora da se prekadri. A to je bul kad. Evo, približili smo se samom kraju emisije i sad ukratko da vidimo ko za koga glasa, ko se ovde najbolje obukao. A, to nam mi nisi rekla da treba da ovaj... Ne, ali nema evo sad spontana, prvi utisak koji ti je. Ko ti je ostavio najbolji utisak? Kate Winslet, dobro, mlade ne. Meni muško delo, definitivno. Muško delo, Petra? Jodie Foster.
Ali više zbog Jodie Foster nego zbog Haljine. A, dobro. Ali mogu, ja mogu. I on može, njemu se dozvoljeno. Kao i Victoria Beckham, njemu je sad dozvoljeno. Meni Victoria Beckham više zbog Victoria Beckham nego zbog Haljine. Meni Victoria Beckham, znači ona je pobedila. Ona je opasna. Šta da radim? Filip i ja se nismo dogovarali, ali Victoria je poslala po 100 evra i njemu i meni da glasujemo za nju. Ali da li vi znate da neki outfit i Victoria Beckham, kao modne ikone, ne kao dizajnerke, nego kao celebrity, su po 800 puta objavljeni na različitim mestima. Isti. Blago njoj. U svakom slučaju, hvala ti, Mina, što si ovako lepo sredila sve nas i naše manekenke i našu mis. Za sam kraj emisije, evo, šta vi predlažete kao neki dobar modni stil sad za ove svečarske trenutke? Ti si na Mladene nešto toga i doneo. Ali ono, kako da se obučemo, a da ne pogrešimo, da ne preteramo i da nam bude lepo i udobno? Evo ovako, naprimjer, samo da stavite oka kravatu. Ako hoćete delovati elegantnije, ja uvijek obučem neku košulju, neku sportsku kombinaciju, da li sa kravatom ili sa sakom, to je to. A dole prosto negdje da sam dostavam nekom svom stilu. Dole malo tako te robustne cipele, to je sasvim okej. Ili ako već kupuju kod nas, stvari ne moraju da budu toliko da se osjećaju udobno, bitno da izgledaju lepo. Tanja, minić kožni ili od džinsa i to bi bilo to, jel? Za slave? Ne, nego ovako kad izlaziš recimo u grad. Za izlazak. A za slavu? Pa ja nisam ja baš zgodna za preporuke. Ja farke upravo. Jer ja volim da se ispoštuje slava kod domaćina. Stvarno volim. Rekla je ne slave, nego generalno. A kako za slavu da se obučemo? Pa isto, ja volim da kombinujem nešto. Sportsku eleganciju. Da, tako je. Odnosno, obučem se farke i onda gore neki lepši sako i možda neka ruža i tako, da to bude ovaj... Da ti bude udobno i dole eventualno neke cipele na štiku. Pa da mi je udobno, a da kao delo je da sam se htjela, da sam ispoštovala... A da se nisi mnogo sređivala. A da se nisam mnogo, tako je, apsolutno. Kao ništa, nije mi ništa. Divno. Hvala još jednom što ste prevalili ovoliki put od Novog Sada do Beograda. Hvala vam što ste lepo ugostili. Sa nama u emisiji Modna komisija na Ženskoj TV. Momci, bili ste božanstveni. Kao i ti. I nemoj da ideš u London, ovdje ti je bolje, šta ćeš tamo, bez veze. Eto, hvala. Vidimo se. Ostajemo ovdje. Ostajte ovdje. Sunce tuđeg neba neće vas grijati kao što ovdje. Moramo da ostanemo svi tako glitterozni i da budemo uvijek top. I pocepani. Ako ste pocepani, ne brinite, to je u trendu. Ja jedno čekam novogodišnju emisiju. Kako ćemo se obuđati? Jao i ja. Budite uz Žensku TV. Volimo vas. Ćao. Ćao.